Dobro jutro drugari, kako ste? Evo veliki pozdrav iz Brzeća, ovo je moj dom u Brzeću i moja baza kada radim Vuk Srbije. Da li imate onaj moment, na primjer vikendom, da ustanete ujutro onako još uvijek bontane u pidžami, skuvate kafu i odmah zabodete polovne automobila? Rešio sam malo da prođaram da vidim što imam po polovnim automobilima, najviše iz jednog razloga, to je što nameravam da uzmem sebi jedan udobniji automobil, jer ova kilometraža koliko ja prelazim je nenormalna. I sad ćete vjerojatno se šokirati kad vam kažem šta sam krenuo da gledam, ali Citroen C6 mislim da je nešto što bi za mene bilo idealno, M direktorska linija, nesvakidašnji oblik, ali pre svega udobnost koja je meni par excellence. E sad ono što moram odmah da vam napomenem je sledeće, šta toplo preporučam, šta god da tražite, to je naravno aplikacija Car Vertical. Či Car Vertical proverava kilometražu, što je veća kilometraža koja je skinuta, a vi otkrijete sa Car Verticalom, to je veća mogućnost ako se rešavate za taj auto, vi možete da oborite cenu, znači imate uštedu. Kada suzite pretragu, kao što ću ja da uradim, kada je suzim, pre nego što krenem da pogledam automobila, provoći ću, brate mili, svaki kroz Car Vertical i idem samo na ono što se pokazalo da je stvarno kako opisano u oglasu. E sad, danas nije samo priča o reklamama, jer moramo malo spomenuti Car Vertical, danas imam jedno posebno zadovoljstvo, i posebno draž, a to je sada krećem za Novi Pazar gde snimam jednu ozbiljnu benkicu. Duša mi se cepa ako ne budem uspeo da je zadržim, ali definitivno moram da nađem nešto što je udobnije i konfornije. Sad nadam se da ću uspeti da se nategnem da pazarim ili C6 ili nešto tog tipa, a da zadržim benkicu. Inače pogledajte kako izgleda, kao da je mučena udarena od strane komete. Jeziv je put bio po pitanju štrokavosti kad sam dolazio, a ovde nema perionica, zato ovako izgleda. Da biste iz Brzeća stigli za Novi Pazar, morate da prođete kroz Nacionalni park Koponik i onaj čuveni uspon od 15 km od Brzeća do vrha kopa. Taj put je prepun predivnih krivina i ono što ga je krasilo do sada jeste katastrofalni asfalt. Međutim, situacija se promenila. Asfalt je sada top, put je širi, urađen je novi sloj. I sada je to jedna milina za vožnju, znači srpski transport rata. Imam trip da će mi ispasti kamera i bolje bez kamere. Ludilo je. Znači, toliko su ga dobro uradili da nemam reći. Ljudi, stigao sam u Pazar i naravno parkirao se kod perionice, ali sam zato uspeo da osvojim odmah prvu nagradu za najprljaviji auto u Novom Pazaru. I svaka mi čast na tome, ali zato je tu najčistiji auto u Novom Pazaru. Spreman za snimanje. Ovo je Emir. Ovo je njegova benkica P35. Ne znam koliko pratite 402 trke, ali ovaj BMW jako dobro poznat širom regiona sa trka 402. I danas smo rešili da ga snimimo ne zato što je fabrika, nego upravo zato što je potpuno suprotan od onoga što je fabrika ponudila. Evo, konačno krenemo snimanje, morali smo pomerimo ovde jako veliki vetar s polja i mnogo pravi buku. BMW P35 biturbo dizela, E60 generacija koja se pravila 2003. do 2010. Ovaj ovde primerak je kupljen kao fabrički primerak. U osnovi 272 konjske snage, 560 njutna. Znaš fabričke performanse, ja znam. Od 0 do 106,5 sekundi, 14,6 sekundi na 402 metra, maksimalna brzina 250 km na sat, to je među ubrzanje, našao sam da je među ubrzanje od 80 do 120, samo 3,9 sekundi, čime je ovaj automobil potpuno u istom rangu kao Audi S8, 4,2 od 360 konja. E sad, ovo je naš drugar Emir, izbrendiran u BMW Motorsportu kompletu, i Emir je kao neko ko voli trke 402 rešio da ovo značajno unapredi. Emir je uradio mapiranje na Stage 2+, što konkretno u njegovom slučaju znači da je motor dobio 385 konjskih snaga. Onda je stavio KM filter, promenio je izduv, downpipe ceo, do kraja izduv je 76 mm, prečnik, ugašen EGR, ugašen DPF i došli smo na 385 konja i 830 Nm. Opa bato.
I kada si otestao na 402, ti si pobedio M5 E60 od 57 konja. I napravio si vreme 13,058. A čekaj sad, ok, sad brži si od M5 na 402, šta je dalje cilj? Idemo dalje. Znači, idemo dalje. 500 konja. Šta znači da... Sa hibridnim turbinama. Oje, ovde nismo napomenuli, znači, ostale su fabričke turbine, ostao je fabrički interkuler, jel tako? E, i nismo rekli šta je promenjeno. Promenjeno je na menjaču, je stavljen XHP, Stage 3 XHP. Da kažemo, igrarija koštala između 1500 i 2000 eura da dobijemo da P35 bude brži od M5. Koliko sad ide nova investicija? Pa ovo će da bude sigurno do 3-4 hiljade eura, koliko smo nešto računali. O, brate. Biće i možda preko 4 hiljade, znači... Dodatno na onih 1500 do 2. Da, 1700 eura su samo turbine. Samo hibridne turbine, onda ide intercooler, mora druga mapa, još neki stvari, neki senzori, još neke sitnice. Meni je ovaj izgled E60 kad se pojavio, odmah postao izuzetno dopadljiv. Zovu ga Aikula, za mene i dalje Aikula, onaj stari Citroen Aikula. Ne znam zašto ovo zove aj kao da malo liči, ali ne liči nikako u onoj meri u kojoj liči Citroen. Međutim, on jeste napravio dramatičan pomak u dizajnu kada je 60 u pitanju u neku onu, ajde da kažemo, krajnost. Taj dizajn je posle CF10 vraćen onako na onaj neki BMW-ovski nivo. Međutim, i dan danas takav kakav jeste, meni se izuzetno, izuzetno dopada. Ono što moram da naglasim, volim da pohvalim, to je taj nivo lepote u enterijeru. Jer ovde kod Emira je sve bukvalno kao da je sad auto izašao iz salona. Ovo je 2006. godište, ovaj auto ima 15 godina, ali ovaj auto izgleda kao da ima 15 dana. Znači, brate, svaka ti čast, svaka ti čast. Postoji vas nekoliko kojima se ja divim kada je nivo održavanja automobila u pitanju, za razliku od mene koji sam potpuno ono u fazonu, nemoj biti kao Zoki, hashtag. Znači, bukvalno mi dođe da donesem svoj auto, ostavim vama na dve nedelje, mi sredite pa onda da ga vozim. I to bi sve imalo smisla, znaš u jeste kojoj opciji? Samo... ali znaš šta je tu problem? Što bi kroz sledećih 15 dana kad mi se vrati auto bio ponovo u istom katastrofa stanju, što bi rekao onaj jedan komentator na našem kanalu, Zokijeva Benkica, kod je meteor pogodio. Ovo, zaista. Ti si dodao ovo ambijentalno osvetljenje i dobro mu je leglo. Komplet je led. Ne, majki mi se ga odradio. Mnogo mi sviđa, ja stvarno ono, valjda sam toliko besan na samog sebe, razumeš, što ja ne održavam auto, pa me onda oduševi kad vidim da postoje pedanterije. I mnogo mi je drago zbog toga. Ja bih volio da se mi malo provozamo. Ti znaš ove puteve, pa ide ono što kažu ti prvi, a ja ću posle malo da preuzem volan. Inače, za sve one brigoslave koji će postaviti pitanje kako je auto zatanjen, sve je legi arti, svi atesti postoje, znači apsolutno ne kršimo zakona. Evo, čak si Emir vezao teška srca jer mu je post prešao preko BMW logova, ali bože moj, nije strašno. Ja držim sad, ne snimam put, snimam sebe da vidim baš kako će da zakuca tih 830 njuta. Pa može kao doći. Kakav je zvuk, čoveče? Kao da je benzinjaraj! Puni čoveče! Polako. Ala, puni, ali zvuk, ja ne mogu da verujem kakav je zvuk unutra. Majke mi moje. O, brate mili, znači, ne znam s kojim autom da uporedim. Niskim obrtajima uopšte se ne čuje. Na niskim se uopšte ne čuje, ali kakav je zvuk unutra, to je čudo. Ozbiljno dobro puni, ozbiljno dobro puni, ali se vidi da je velika ozbiljna limuzina. I kako se zove, nema tog, ajde, tu stiga se skroz, ne, mislio sam brzo. On čupa, smanji. On čupa, čoveče, nećemo spominjimo sad s koje brzine je krenulo ovo ubrzanje, ali ovo čupa, brate, malte neko da smo s 20 na sat krenuli. Ozbiljno dobro čupa. Ozbiljno je moćan auto. Au, brate, al si me digno, a toko sam bio pospan i sav polušlogiran, razumeš? Znači, sad si me napucao, za medalju. Znaš šta bi ja volao? Ajde, mi je stanemo, daj da snimimo kako se zove neko ubrzanje iz mesta. Oćemo ovde, ali gde predlaži? Možemo.
Uopšte osjećaj da idem koliko idem, ali osjetiš je težina. Težina je 1660 kila njegov od prilike. Znači kad sam pogledao na sat, mislio sam majke mi da idem jedno 30 km na sat manje. Čovječe, zvuk je koliko od benzinca nekog namunjenog. Jebote, kako je. Opet ne mogu da verujem koliko je napunio. Da, znači sve vreme, potpuno imam drugačiji osjećaj da idem. Da idemo manje nego što idemo čovječe po Cajgeru. Ja sad ne smijem da ti kažem čime će početi ovaj klip, ti ćeš ga vidjeti, u stvari moram ti kažem, ali nemoj da me izbaciš iz auta. Ja sam najavio da hoću da, umorio sam se malo od moje benkice, znaš, ono, tvrde mi je, nije mnogo konforno, ja prelazim jezive kilometraže. I znaš šta sam planirao da kupim, čak sam to danas pokazao na kameri. Citroen C6. Da, on je udoban. Da, ja sam mislio da kažem da nisam normalno dobro. Ne, on je udoban. Ali ovo nije strašno voziti s ovo, malo su mu sedište tvrda, međutim ono što mi se sviđa jako, jesu što su sportska, što su profilisane, su ona bila fabrički unutra. Da, fabrički, sve fabrički na auto, znači se tiče sedišta, M paket je komplet fabrički. Dobro, jeste, ne mogu da kažem da nije tvrd, ne mogu da kažem da... Da vidi zaki 19 soli felne, profil kroz 3D zadnji. O, kako puni, brate! Ej, to nisam gledao. P35 fabrika. Da. Je li ih ima kod nas na oglas? Pa ima, ima. Kako idu cene? Pa pazi, dobro, P35 E60 BMW je od 10.000 pa na gore. Znači, što, da kažemo dobar. Da kažemo da je dobar ovo. Pazi, ovo je iz D, ovo nije u S-u i nisu pogašene blokade. Jel osjećaš pozadi kako ono, nisu gašene blokade, onda ono, da. Zastaje malo. Da. Bio sam ono čak u fazonu kad sam razmišljao za ovaj klip i da te pitam, da nije malo čudno i bez veze ovoliki težak veliki auto praviti za 402, ali ovo što si ti radio sa ovom kombinacijom automobila za porodicu, za dugačka putovanja, da ideš s tim, ne znam, do Istanbula, dok hoćeš, do Atine, razumeš, da se cimaš po gradu, idem s druge strane, znači, da možeš da odeš sa njim na točkovima, da se potegneš na 402, sviđa mi se cela priča, baš mi se sviđa cela priča. Za neko ko može, što kažu, da dosegne te cifre, da ga kupi fabričkog, još da doda tih 2000, ovaj stage, ovo sada kako on puni, ja brate, ja ne znam šta ćeš ti da tražiš za 500 konja, ja bi ostao na ovom. Da, pa mogi za to priče. Izvini, samo te pitan, kaži mi samo ovako, kad se koliko je velika razlika između one osnove, ja nikad nisam vozio fabriku, ono, 272 konja, 535, koliko je razlika, mislim, na papiru jeste na 400 metara 1,5 sekunda, a koliko razliku osjeća, mnogo velika razlika? Pa mnogo, Zaki, vidi, prednost kod ovog auta je to što on bolje ubrzanje i bolje ide iz vožnje. Sa nekih 70-80 na sat i svaki put, znači sa 100 poklopiš, on pališ peru. Znaš da sam te pitao koliko je velika razlika, da znam ono, znači onda ako se gađa ovo, mora se u stvari na te pare koje kupiš, 5-3-5, mora se spremi još 2000 evra, da bi to bilo ovaj nivo performansi. Svi zadovoljni kažu da preko ovog ne bi ništa sad dalje dirali. Dobro. A uvijek te vuče, znači ja sam dostigao taj nivo, došao sam do 13 sekundi, 13.058 vozi na 402. Kad si na broju 13, odmah ti kažem da je prosječna potrošnja 13.6. Da, to je neka prosječna potrošnja. Ja bi ostao na ovome, ali podržavam celu ovu priču. E, šta još nisam rekao? Čipujem benkicu, danas je dogovoreno zahvaljujući tebi. Ugrađujem šper pozadi i to je to. Veliki pozdrav iz Novog Pazara, iz grada džinsa, iz grada brzih automobila. Vidimo se, čujemo se uskoro. Share, like, subscribe. Ćao!